Šta ćete posavetovati pred samu Euroviziju? Ja moram da kažem da ja Teodoru sada već jako malo savetujem. Ona voli da mi pusti pesmu, voli da mi pročita stihove, voli da joj ja kažem šta mislim o nečemu, ali ona toliko vlada već svojim poslom zaista, da u principu sve što radi, ona napravi celokupan koncept toga što radi, bukvalno napravi jedan veliki projekt, kao što je ovde osmislila, aha, dobro, ići će na Euroviziju, nastup će biti takav i takav, pesma će biti ovakva i ovakva, stavit ću spot ću da odradim tako i tako, spot će izaći tog i tog dana, znači vrlo malo slučajnosti se kod nje sa te poslovne strane dešava, ona to voli da isplanira, ako već krenu neki projekt, tako da zaista nemam šta da je savjetujem, osim da bude da da sve od sebe i da pobedi, ali ona to već sve sama zna i potpuno je svesna te odgovornosti i mislim da je to najviše tištilo u toj dilemi da li da se prijavi ili ne, te odgovornosti da ona u stvari predstavlja svoju zemlju, da ima te neke već, hvala Bogu, dobre uslove, ali tako to veliko obrazovanje, Džanum, ogroman svetski uspeh, mnogo fanova već u Evropi i u svetu. Znamo da se sada, da glasaju zemlje koje se ne takmiče i to smo proučili, ali tako Turska u kojoj se Džanum prodalo u dijamantskom tiražu, neverovatnom dijamantskom tiražu danas, oni nemaju svoju pesmu za takmičenje. Znači ona je sve to negde već izračunala i mislila da možda ima šanse zaista da 2025. godine dovede Euroviziju u Srbiju, ako se već svi toliko trudimo, ne znam, da dođe i Expo i da bude što više, što boljih stvari u Srbiji, bilo bi zaista lepo da se i to ostvari, Teodori. Vidim da sijate dok pričate o tome i sami ste rekli koliko je ona truda uložila u ovaj nastup. Da li vam je negde i sa te strane i kao majci žao zbog svega što je nastalo nakon izbora pesme za Euroviziju, zbog svega oko Breskvica, što se sve podigla, ta neka pompa? Kako to komentirate? Pa meni, mislim, nema što da mi bude žao. Ja imam 62 godine i živim u ovom društvu jako dugo. Dosta sam dobar posmatrač i znam da u Srbiji u stvari ništa ne može da prođe lepo, normalno i dobro, a posebno ne može da prođe dobro ako imamo nešto čime bi trebali da se ponosimo. Uvek ima malog broja ljudi koji se pobune, ali to rade na način da se čini da je to veliko. Evo mi sada imamo, na primjer, jednu televiziju koja je napravila neku kao neke proteste, pozivala na neke proteste 2 dana i to, ali ja nisam videla da su to preneli drugi portali. Nisam videla da su druge televizije prenele, na primjer, tu televiziju. To jesu radili i drugi, za mene bi to bio znak da se dešava nešto ozbiljno. Ovako to mogu samo da pripišem verovatno nezadovoljnim PR-ovima koji, pretpostavljam, smatraju da možda nisu odradili dobro posao, pa pokušavaju da promene nešto što se ne može promeniti, jer je to odluka i to su ugovori i to je mnogo toga iza toga, a i da je to problem onih ljudi koji pokušavaju da podignu, medija da podignu gledanost i onih ljudi koji ne znaju šta će malo u nekim trenucima sa svojim životima, možda se malo pogube pa se onda usmeravaju na takve stvari, postaju, ne znam, od pravnika i ne znam nija čega, postaju muzički kritičari, prozivaju žirije i što je najstrašnije, kvare utisak, koliko toliko pokvare utisak onim mladim ljudima koji su tamo nastupali u obe polufinalne večeri, koji su pre svega verovatno svi vrlo sjajni ljudi, koji su moralni ljudi i ono što je meni fascinantno je da su oni uložili svoje znanje, svoju energiju, svoju volju i svoja finansijska sredstva da naprave svoje nastupe i možda i tražili pomoć od roditelja i hoću da kažem, trebalo bi zaista da poštujemo mlad svet na način na koji on zaslužuje da se poštuje, da osudimo ono što je zaista za osudu, a da od ljudi koji mogu da budu novi heroji našeg društva zaista napravimo te heroje, a ne da ako Novak Đoković igra sa Federerom, ima onih koji će navijati za Federera. Takvih je uvek, ali mi ne moramo da im damo toliko na značaju da nam budu toliko glasni.
Teodora nam je rekla ipak da je nju pogodio komentar Vlade Georgijeva, koji je rekao da mu se nije dopala njena pesma. Rekla je kako ona poštuje njegovu muziku, kako je fan i bilo je krivo što je on tako prokomentarisao. Kako vi komentarišete ostale javne ličnosti koje su negativno komentarisale vašu ćerku? Ja nisam čula da je jedna ličnost negativno komentarisala Teodoru, zaista, evo ja moram to da kažem, a pratila sam Pa rekli su, evo, pa rekao je to Vlado Georgijev, Maja Nikolić. Ja sam čula, na primjer, da je Vlado Georgijev rekao da se njemu Orlovo gnezdo sviđa više nego Ramonda, što je meni sasvim normalno. Meni je potpuno normalno da se jedna pesma nekome više sviđa, jer je muzika uvek u ušima i duši slušalaca. Ona ne može da bude univerzalna, isto kao što ni slika ne može da bude svima lepa. Znači, Picasso, čije su slike najskuplje, kome se svi divimo kao genijalcu, je za 99% čovečanstva neuspeli dečiji crtež, je li tako? Samo za one koji znaju koliko je Picasso trebalo da od jednog racionalnog, realnog crtača napravi jednu stilizaciju koja će da bude potpuno inovativna i nova. Svaki umetnik se trudi da bude autentičan. Sa strane autentičnosti i možda te melodičnosti, to ja mislim da je Ramonda zaista, mislim, neću sad sebi da preuzimam neku ulogu muzičkog kritičara, mada imam neka muzička obrazovanja, imam čak nekad sam bila u staroj Jugoslaviji u timu od nas tri koji smo bili na 3. mestu kao najbolji poznavaoci muzike, i klasične i savremene, ali pre svega klasične, tako da računam da možda imam neki autoritet u tome, ali hoću da kažem da se Ramonda meni mnogo sviđa, ili da kažem kako se izgovara na srpskom jeziku, Ramonda, bolje, jer je to akcentovanje pravo, Ramonda. Ramonda je za mene jako lepa pesma, autentična je, daje jednu toliko moćnu poruku, pre svega moćnu za čovečanstvo, da uvek treba imati nade, da nikad tama ne može da pokrije svetlost, što pokazuje i spot i što piše na početku spota deo iz psalma. Nisam ni znala dok nisam videla spot da je to tako i baš sam se oduševila. A muzika je opet stara vizantijska muzika, stara srpska muzika. Na te muzičke forme koje je Teodora upotrebila u Ramondi se oslanjao, na primer, Mokranjac dok je pisao svoje rukoveti i dan danas ga volimo. I ono što je meni pričinilo posebno zadovoljstvo, ja sam pisala knjigu Marš na Drinu za Vojsku Srbije. Kad je bila 100-godišnjica, objavljena je ta knjiga, kad je bila 100-godišnjica Prvog svetskog rata, i činjenica da je Teodora sada napravila pesmu koja pritom jeste neka koja evocira sećanje na Prvi svetski rat, je za mene isto bilo iznenađenje, podudarnost, i baš mu učinilo onako srećno. Znači ne biste bili iznenađeni da on odnese pobedu na Euroviziji? Pa iskrena da budem, mene više kod Teodore ne može da iznenadi uspeh, zato što imam neki utisak, eto, malo pre smo mogli da izvučemo zaključak od toga kako je krenula u muzičku školu sa 6 godina, ali tako, do toga kako je ubrzavala školovanje u osnovnoj školi da bi ujednačila srednju školu, do toga kako je primljena na Berkli, kako je Džanum nastao i kako je Džanum prošao u svetu. Računam da i ovo ne bi trebalo da bude iznenađenje ako je mi svi pametno podržimo i ako budemo uz nju. Mi smo svi uz nju, želimo vam puno sreće i hvala vam na intervju. Hvala vama.